Good game, sir. Welcome stream, sir. Dobro, sad si našo da sviraš. Sunce ti poljubim, rasvira. Sad si našo da sviraš. Hoćeš kraljevu? Hajde kraljevu, jer nisam je igrao 47. A tu liniju, izvini, molim te. Izvini, prijatelju, hoći tu liniju. Na LF6, LF6 i ne skakaš da je 5. Čekaj, pojedim tu. Sad smo ušli u svesku. Sad smo ušli u svesku, sunce ti poljubim. Šta je ovo? Gde nalaze ovi ljudi ove linije? Ovo mi je malo čudno. Gde nalaze ove linije, brate? Obično svi jedu ili LC4 igraju. Strašno. Ja ne znam gde ljudi nalaze ove linije. Stvarno nije mi jasno. Gde ovi ljudi nalaze ove linije? Stvarno mi nije jasno, ali dobro. Biće mi jasno. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ustaće pesma i uspomena na bojema. Čekaj bre, priđem kraljem, jete, šta je ovo, jete. Dobro, i F5 u tikvu. Definitivno F5 u tikvu. Dobro, i B5 u tikvu smo se složili i kralje 6. Vidi kako stojim, kao grom, brate. Kao grom stojim, brate. Pogledaj ovo. Znači, sve figure, maksi, otkud Amerikanci imaju puno načelnih majstora? Pa ne znam, brate. Stvarno ne znam, veruj mi da ne znam, jete. Čekaj, stani da vidim, gde ćeš ti sa tim magarinjem, jete. Prijatelju, čekaj, stani da vidim, gde ćeš ti magarinjem. Visi što, prijatelju. Si sigurno u poziciju? B4 ima tu pa tamo, a? To mu je ideje, et. A kako ti, prijatelju, držiš ovog ovde, et? Aaaa, si vidio patuljka, Dene. Znači, to je ta ideja. Znači, to je ta ljubav fatalna, et. Čak i, prijatelju, kako ti držiš ovog ovde, et? Daj to da račistimo. Jednom za svakda, kako ti držiš zemljače ovog ovde, brat? Ako staneš na gomilu, pojedem i imam SB7, et. Pa ne znam šta si vidio, brate. Gricko i Micko, jedi Dene, sunce ti poljubim, gladno, nemoj da si gladan. Jaj, pa nemojte, dođi kod neki, bre. Da ćeš te ja odvedem na more da ti kupim kokice. Kokice, kokice, navali narode. Jedi Dene, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim, gladno, jete. Jedi Dene, nemoj da si gladan, jete. Dođi, dođi, mala, da ti... Ma nemoj da brineš, brate. Ništa ne brini, ja ću te čekati, ništa ne brini, ja ću te čekati. Izvini, brate, ovo je pesma za one koji su sudbine moje. Čekaj, stani, prijatelj, sad ću da ga zakucam, sine. Banana Man Franklin, zemljače. Banana Man Franklin. A, dobro, prijatelju, vidi ovo, šta si odigrao? Nevjerovatno, možda i mogu, možda i mogu, možda i mogu, možda i mogu, možda i mogu. Da li sam odigrao LH6, brate? Šta se Dene dešava s tobom, brate? Nešto mi se desilo, definitivno. Nešto se dešava sa mnom, brate. Definitivno, prijatelji moji, nešto se ozbiljno dešava sa mnom, brate. Da dajem figuru, džabe dajem, brate. Šta se desilo, Dene? Desilo se slučajno, eto! Najlepše s tobom prođe leto. Nevjerovatno, dajem figuru, brate. Jer mislim da imam šah, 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 da izađem... Na -21, brate. Na -21, e, moj Dene. E, moj Dene, na -21 daješ i šapom i kapom, brate. Na -21, brate. Evo i sad je on kosmonaut. Sad je zemljak kosmonaut. Ajde, pretim. Mat na H1. Ne vidim ni to, brate. Ne vidim ni to, ne vidim. Da li veruješ, prijatelju moj, da ne vidim, brate? Ne vidim, jednostavno ne vidim. Jednostavno sam ostario, što se kaže... Ne vidim elementarne stvari, ne vidim sunce ti poljubim, Dene. Elementarne stvari ne vidim. Ono što sam nekada, prijatelju, video u deliću sekunde, sad mi treba 4 minuta da vidim, brate. 4 minuta mi treba da vidim potez da dobijem partiju. 4 minuta, brate. Pa dobro, ajde, moram i da se grčim. Pazi kad moram da se grčim, brate. Pazi, prijatelju moj, kad moram da se grčim u ovoj poziciji, kad moram, prijatelju, da se grčim. Ajde, promenim celo tablo, barem je ti. Pa dobro, ajde vidim i neki štosmi prodaj i da završimo partiju odmah, brate. Neverovatno, brate. Ovo je majke mi neverovatno, bez zezanja. Ja se šalim, zezam, ali ovo je majke mi moje neverovatno, brate. Čekaj, stani da razvučem pitu, brate. Znači, neverovatno da vidi ovo, brate. Ima iskakat C3 ima, brate. Neverovatno, brate. Ovo je majke mi neverovatno, brate. I na kraju ću da izgubim totalno dobijenu poziciju. Na kraju glad gubim ovo. Neverovatan sam čovjek, definitivno sam neverovatan čovjek, brate. Definitivno neverovatan čovjek, brate. Dajem, sine, kao da sam crveni krst, brate. Kao da sam, prijatelju moj, crveni krst, tako dajem, brate. Kao da sam crveni krst, brate. Neverovatan, brate. Ovo mi se u životu
nije desilo, pazi, u životu mi se ovo nije desilo, brate. Da tako dajem ljudima da je ovo, ovo je katastrofa i kataklizma, brate. Ovo je, prijatelju, katastrofa i kataklizma, brate. Pazi, ne vidi mat, brat, ono što sam nekada video u deliću sekunde, ja ne vidim sunce ti poljubim, ne vidim, brate. Ne vidim da dobijem čoveka, brate. Ali dobro, brate, valjda ću ovo moći da dobijem, valjda, brate. Valjda, brate. Valjda će dvojica i milojica da izađu na vrata, sunce ti poljubim, najveću tope 2, nemoj Dene tope 2, slučajno tope 2, nemoj šak da mu daš jed, nemoj Dene šak da mu daš jed, nemoj Dene da ga odvedeš na more, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, veće od Amerike, ej mala malena, srce si mi zavela, good games.